Dobroveče, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Gost Belimi televizije večeras, profesor dr. Dušan Milisavljević, narodni poslanik. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam puno što ste odazvali poziv u Belimi televizije. Danas je dan državnosti. Evo, govorit ćemo pretežno u večerašnjoj emisiji o zdravstvu, ali naravno osvrnut ćemo se i na ono što je rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas prilikom obeležavanja Dana državnosti, da sve nam je džabe, citirat ću ga, ako nemamo ljudi, aludirajući na pad nataliteta i na pronatalitetnu politiku. Ali pre toga, kakve emocije vi imate po pitanju današnjeg praznika, Dana državnosti? Evo, pre nego što se kamere uključile, evocirali smo malo uspomene na onaj čuveni Dan Republike, 29. novembar, i sa kakvim oduševljenjem su ljudi dočekivali upravo taj praznik. Pa taj praznik je nekako proslavljan i onda kada više nije imalo smisla slaviti ga, ali ljudi su ga nekako proslavljali. A evo, Dan državnosti, mnogi butici, komisioni, radnje i danas su otvoreni. Kako sve to komentarišete? Pa evo, prvo... Ne stiče se utisak da je danas veliki praznik. Prvo da čestitam građanima Republike Srbije današnji praznik. Danas je veliki praznik za našu državu i za naše građane. Nažalost, na ovo pitanje koje ste postavili, ja ću vrlo da dam jednostavan odgovor. Nažalost, bivši sistem, znači komunističko-socijalistički režim bivše Jugoslavije je potiskivao istoriju srpskog naroda i sve ono što je srpski narod postizao i pravio u svojoj istoriji, to se potiskivalo namerno da bi jedan državotvorni narod koji je formirao bivšu Jugoslaviju, koji je držao bivšu Jugoslaviju, bio potisnut i da se samo zna istorija od 45. to je od 40. godine naovamo. Građani kao građani su prihvatili takvu jednu mašinu, propagandnu mašineriju koja je radila u to vreme i taj praznik je urezan u sećanje i u pamćenje građana Srbije, moje svakako, ja se sećam isto tog praznika, Dana Republike Jugoslavije, i mogu da kažem da tu leži jedan razlog da treba vremena da se građani priviknu na proslavljanje 15. februara. Pa ja mislim više godina, a da je upravo odgovor na vaše pitanje u ovome da se svesno, namerno potiskivalo od strane bivšeg komunističkog, socijalističkog režima na štetu srpskog naroda i srpske države. Dobro. A kako komentarišete ovo što je rekao predsjednik Srbije danas u Orašcu? Sve nam je džabe ako nemamo ljudi, dakle, pad nataliteta, velikuga. Apsolutno, da kada vi nemate ljude, da prvo praktično teritorija kao teritorija nije bitna, bitni su ljudi koji žive na njoj i kvalitet života tih ljudi, i svakako da Srbija ima jedan veliki problem sa padom nataliteta. Mi svake godine izgubimo više, praktično se... Je mali gradić 40.000, da. Pa, variraju ti podaci, ali stvarno je to frapantan podatak i traži jednu ozbiljnu odgovor države. Po meni ne odgovor kakav smo čuli u nekim danima iza nas, da se traže slogani koji bi podstakli ženu da rađaju i neki slogani koji praktično optužuju Srpkinje ili građanke Srbije koje, kao navodno, one ne žele da rađaju. Mislim da je to totalno pogrešna kampanja usmerena, samo je napravila štetu ženama i ne ženama, napravila štetu ljudima koji su pokrenuli takvu kampanju, apsolutno nelogično. Ministarka Zorana Mihajlović je podigla svoj glas protiv toga. Evo, ja sam narodni poslanik Demokratske stranke, opozicijne stranke. Ja mislim da je ministarka Mihajlović vrlo jasno i dobro odgovorila, odgovor koji bi ja dao, i drago mi je da postoje žene koje se bore praktično za svoj status. Nelogično je da bilo ko aludira da vas opterećuje, da komanduje vašim telom, vašom odlukom da li ćete da rodite ili ne. Država mora da stvori uslove da se mladi zaposle bez veze, bez novca, bez političke pripadnosti, da se otvore radna mesta, da se povećaju plate, da se omogući građanima Srbije, mladim parovima da lakše dobiju kredit za stan. Ali za početak da ukine porez, recimo, na hranu. Na bebi opremu, na bebi hranu. Znači, to država i dalje drži vrlo striktno i pod monopolom je određenih proizvođača i bebi hrane i bebi odeće i bebi praktično programa koji prati dolazak bebe na svet. Ali čekajte, samo da, evo, danas je Vučić rekao, za to nam je potrebna podrška svakog pojedinca u Srbiji. Odnosno, pročitat ću i pre toga šta je rekao. Predsjednik je poručio da ćemo Srbiju odbraniti od uticaja interesa velikih sila, ali da je još važnije da sačuvamo i obnovimo naš narod, jer sve nam je džabe ako nemamo ljudi. Za to nam je potrebna podrška svakog pojedinca u Srbiji. Kako komentarišete ovo? Jer to sada udiranje na žene...
Pa ne znam kako da protumačim. Ja sam vam rekao šta je po meni pravi odgovor države. To je da povede računa o mladim parovima, da im omogući prvi kredit praktično za stan, da bude sa što manjom kamatom, ako možda čak i da subvencionira, da im pomogne za dobijanje stana, da ukine porez na PDV praktično na bebi opremu i na bebi hranu, da se olakša zapošljavanje mladih parova. Poveća dečji dodatak. Tako je. To su konkretne mere. A ne da vam neko aludira da je neko kriv što ne rađa decu. Mislim da niko to ne može takvom jednom jeftinom trik kampanjom da postigne i da parole koje su se čule u proteklih nekoliko dana su stvarno za mene bile onako bljak. Dobro, imamo gledalce. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Pozdravljam vašeg gosta i jako ga cenim. Inače, Ja ću uvek da slavim 29. novembar, jer tad sam se venčala i u braku sam 52 godine. Svaka vam čast. Imam tri sina, od toga dva blizanca, šest unučeta i čekam dva para unučeta. Sjajno. Ali, hoću da kažem da za vreme, kako to vaš gost kaže, socijalizma i komunizma, mi smo rađali decu, ali za sebe, ne za državu. Nismo imali ni veš mašine, nismo imali ni mašine za sudove, nismo imali ni te pomoći koje on insistira. Čak neke žene su radile, neke nisu radile, radili su samo muževi. A sada izgleda da deca treba da se rađaju za državu. Ja to ne mogu da razumem i da shvatim. A ovi praznici što se sad slave, to treba mladima govoriti i pričati, uvući u istoriju. Inače, nema drugo ništa. Napretka neće biti. Hvala vam. Hvala vam puno. Prokomentarisat ćemo. Pre toga ćemo čuti narednog gledalca. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Dužno poštovanje vama i vašem gostu. Istamo bih jednu stvar, ono što je malo pre pričao, o ukidanju poreza na bebi opremu, na kreditiranje mladih parova. Pa što to sve nismo radili dok je bio na vlasti sa svojom partijom, nego sad zagovara nešto što ni oni sami nisu ispoštovali, a pričali su i oni u to vreme da će tako biti. Mislim, samo to neka mi odgovori, pa da znamo onda šta je nas inače. Dobro, hvala vam, hvala. Gospodin Milosavljević, da prokomentarišemo prvo ono što je rekla naša prva gledateljka. Pa, ja... Dobro, lepo je rekao, dakle, decu je žena rodila zbog sebe, a ne zbog države. Pa, svakako da decu i rađamo zbog sebe i ljubavlju ih podižemo i to je nešto što je osnova. Znači, porodica je osnova jedna ćelija našeg društva i prelepe informacije nam je dala i njen srećan praktično život i brak i kroz koji je dobila i puno deci, puno unučadi i sada čeka i pravunučad. I ja vam stvarno čestitam i to je prelep jedan primjer koji ste izneli. Lično ne mogu da se složim da neko rađa decu za državu, znači niko ne rađa decu za državu, niti je namera bilo koga da se deca rađaju zbog države. Deca se rađaju zbog ljubavi roditelja i to mora uvek tako je bilo, tako će biti. A država je ta koja mora da stvori uslove za jedan kvalitetni i bolji život naših građana. Ono, odgovor na drugo pitanje, ja mogu da kažem da ja pričam isto i sada i pre, što se konkretno tiče samog tog režima koji ili vlasti ili vladajuće koalicije koje je bilo u tom proteklom periodu od 2008. do 2012. godine gde je Demokratska stranka predvodila republičku vladu. Mislim da su se stvorili, tada da su bili mnogo veće plate i penzije, da su vraćene praktično građanima posle 2000. godine, da se plata posle 2000. godine i penzije koje su kasnile, 15 penzije ili 16 penzije su vraćene. Devizna štednja koja je bila pokradena je vraćena. Znači da se plata koja je bila od 5 do 10 evra se digla na 300-350 evra, da je taj standard rasa. Tako da ne bih se ja vraćao u prošlost, ja ne volim da pričam o prošlosti, ja volim da pričam o budućnosti i šta treba da se radi, a što se konkretno tiče mojih reči, one su zabeležene, reč izgovorena, ne može da pobegne, ona je tu, pogotovo u današnje vreme i današnjih tehnologija i komunikacija.
Tako da i gospođa prva koja se javila kada je pričala o nekom vremenu kada se moglo i bez veš mašina i da to ne ometa žene i mlade parove, ja mislim da današnje vreme je današnje vreme. Naši mladi parovi žive u današnjem trenutku, ne žive u 95. ili u 50. ili 40. godinama prošlog veka, nego žive sa standardom koji je normalan i ja ih ne bi, znači želim da im se omogući jedan kvalitetan život za podizanje njihove dece. Dobro, ali možda naša gledateljka, idemo na sljedeće uključenje, možda naša prethodna gledateljka ne zna da ste vi lekar i da zahvaljujući vama je pokrenuto donošenje nekih značajnih zakona koji utiču na kvalitet, dakle, lečenja dece. Halo, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče. Evo sad da se uključim i da pozdravim vašeg gosta, Dušana Milisavljevića, koji bogom veće pažnje privređuje nego što ostali ljudi misle. Dušan Milisavljević je mnogo koje lepe zakone predlagao u vladi Srbije, međutim nije imao ko da ga sluša. Ja zovem iz Jubogdanovca, opština Merošina i mnogo pozdravljam Dušana Milisavljevića. Pa sam teo da Belamiju postavim jedno pitanje i on je lekar. Od ovde gde živim ja, u selu Jubogdanovcu, bile su tri ambulante. Sve tri su zatvorene, 10 sela su ostala bez jednog doktora. Sad, mi ljudi, ja sam penzioner, mi ljudi koji treba da idemo u Merošinu ili u Niš da li prepišu lekovi, pa nije li to sramota za ovu društvo i za ovaj narode? To nisu demokrate uništile, to uništile ovaj vlast, sad vas je, gospodjo. Dobro. Dobro, čusimo šta će reći doktor. Halo, dobro veče, izvolite. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, gospodine. Ovdje ću ga svodan. Ja sam prošle godine Slavica Đuk Idejanović, bila je kod vas. Jeste. I ja sam njoj sine poslao dopis. Da. Zašto se ne rađaju deca? Deca, gledajte, moja ćerka u selu živi. Ona ima 2 hektara i manje koje je 6. klase. Nema pravo na dečiji dodatak. A moj drugar iz Pisnik, Muljako Muljazim, 2 puta se ženio, ima 16 deteti i imaju svi dečiji dodatak. A moja ćerka nema dečiji dodatak, ima i manje. A ona treba da ide da radi to i manje, kao što je radnica u fabriku radila i dobila dečiji dodatak. Dobro. Evo, inicijative za profesora doktora Dušana Milisavljevića možda će otvoriti to pitanje u Republičkom parlamentu. Hvala vama puno da ministarka bez portfelja, gospođa Slavica Đukić-Dejanović, gostovala je upravo u ovoj emisiji. Tada sam ja postavila pitanje da li ima indicija da će dečiji dodatak koji trenutno iznosi 2700 dinara biti povećan. I sa druge strane je problem upravo onih koji u svom vlasništvu imaju zemlju, jer svi oni koji imaju preko 10 ari zemlje ne mogu da ostvare pravo na dečiji dodatak. Vaš komentar. To može biti stvarno jedna poslanička inicijativa, to jest građanska inicijativa, s obzirom da evo i sam naš gledalac koji se uključio iznosi svoj problem, vi ga još jedan put ponovili, nije sporno da ga pretočimo i predlog izmene zakona, dopune zakona i da pokušamo eto jednom promenom da poboljšamo taj zakon postojeći. Prvom gledalcu bi se zahvalio na uključenju. Ukinute ambulante, da. Na uključenju i na podršci, na lepim rečima svakako koji je izgovorio, a na njegovu izjavu da se ukidaju ambulante, ja mogu da to kažem da je tačno i da je to jako loše s obzirom da su te ambulante pravljene da bi bila mreža zdravstvenih ustanova dostupna svim građanima i na najdaljim teritorijama praktično od centra Niša ili Doljevca ili Merošine ili Prokuplja. Konkretno, tu ima više razloga zašto se to dešava. Jedan od razloga je svakako migracija stanovništa koji napuštaju sela i odlaze u veće gradove. I onda je verovatno neko ekonomsko tu neku računicu pravi i stavlja profit, to jest novac na prvo mesto i da se mnogi ambulante gase, ukidaju zbog manjka građana u određenim selima, seoskim sredinama. Ali ono što je drugi isto veliki problem, to je manjak lekara i manjak medicinskih sestara koji se slabo primaju praktično, pošto s obzirom da
je zdravstvo ubačeno kao u javni sektor, a postoji još uvek zakon o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, imate veliki broj da mladih ljudi ne može da se zaposli, mladih lekara ili medicinskih sestara ne može tako lako da dođe do posla. To je nešto što moramo da rešimo i da omogućimo mladim lekarima da dođu do posla, što je jako važno, jer ta deca studiraju najteži i najduži fakultet. To je naša pamet koja, kada ne može da nađe posao, napusti Srbiju. A ako je Srbija u nečemu bogata, mi nemamo neke velike, niti more, niti neka velika rudna bogatstva, ali imamo pamet. I tu pamet lako gledamo kako odlazi i kako leči građane Nemačke ili građane Švedske, Norveške, gde oni primaju neke veće plate, i kao profesor medicinskog fakulteta sa studentima sam non-stop u kontaktu i moj predmet je konkretno na završnoj godini medicine, a na trećoj godini stomatologije. Ja pričam sa mojim studentima, pitam šta radite pored toga što uče svoje ispite. Oni kažu, profesore, uglavnom učimo i nemački jezik, planiramo gde ćemo posle. To je nešto što država, pored natalitetne politike, mora da povede računa. Ne može da se prihvati činjenica da se kaže u nekim ranim godinama da se kaže da nije to tako ili da je to dokaz da mi imamo dobar medicinski sistem edukacije tih studenta. Mi moramo da tim najpametnim studentima medicine koji postaju lekari da im omogućimo da nađu posao. Mnogi moji studenti bi radili u Jug Bogdanovcu, gde je rekao naš gledalac koji se uključio, ne beže oni od posla. I da vam kažem, u 99% slučajeva ti studenti s kojima ja pričam, moja deca, praktično studenti s kojima radim, kojima predajem, kažu, profesore, mi nikada ne bi napustili Srbiju. Mi znamo da su tamo veće plate, ali bi mi ostali da ovde radimo za tu platu koja se prima. Neće da se tako, teško se ostavlja porodica i teško se ostavljaju prijatelji. To je nešto što je kod svih njih u glavi. I to je nešto što smo mi kao patrijarhalno društvo, ipak malo konzervativnije, Srbija je tako društvo. Ja sam tako naučen. Teška srca napušti u zemlju. Znači, niko lako neće da napusti Srbiju. Zato država mora da uloži više napora da to pomogne. I sada kad mi neko kaže, pa što vi niste to, što niste, mislim, to je takva glupost, više non stop prepucavanje, ti si u plavoj majici, ti si u beloj majici, ti si moj, ti si njihov. Ne, Srbija je naša zajednička država i ja bežim od toga da nas neko deli i da kaže ti si taj, ti si taj. Nego daj da pokušamo da vidimo šta možemo da uradimo za naše građane, da našim građanima bude bolje. Da taj naš sugrađanin u Jug Bogdanovcu ima svoju ambulantu. Da se mladi lekari koji završe fakultet zaposle u Jug Bogdanovcu. Zašto ne bi u Merošini radili u domu zdravlja u Merošini? Znači, niko ne želi od njih da baš da radi u kliničkom centru ili da radi u domu zdravlja Niš. Žele samo da od svog truda, od svog rada zarade platu. Tako je. Dva uključenja, pa ćemo onda pogledati reklame. Halo, dobroveče. Dobroveče, Dušice. Pozdrav tebi i gospodinu doktoru. Također vam, izvolite. Ovako, počet ću od ovoga što je zadnje rekao gospodin doktor. Znajući njegov rad u Skupštini, jer on je dugogodišnji član u Skupštini, ima jedno 4-5 zakona koja su usvojena njegova. Ali ima jedno 6-7, ali džaba kada nije on u vladajućoj stranci, a to je najveća boljka ovog sistema, što mi ne poštujemo ljude od struke, pa da se usvajaju, da se razmatraju, da se raspravlja o zakonima koji se predlažu, koji su jako pametni, dobri. Naša medicina zbog toga kaska. Mi nemamo dovoljno dobrog osoblja i iz tog razloga što je sistem takav, zabranili su da se doktori, da se bilo ko zapošljava, a ljudi beže, ali to je zabranjeno samo da bi se zaposlili oni koji su u naprednoj stranci, što mi se ne sviđa, iako sam ja za naprednu stranku. A evo sad kažem ovako, gospodin doktor, lično ga poznajem, kada bi hteo da pređe u naprednu stranku, da bi on bio ministar, i ne ministar, nego najbolji ministar na svetu u zdravstvu. Jer njegov rad u Skupštini Srbije, ja mislim da je neizmerljiva vrednost, samo što nema poštovanja tu među ljudima. Znači, pratili ste ono što je u Republičkom parlamentu govorio profesor dr. Dušan Milisavljević. Hvala vam puno. Idemo na naredno uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Teo sam nešto... Alo. Da, slušamo vas. Dobroveče. Teo sam da poznajem vas i doktora. Hvala. I da ga nešto zamolim. Ja sam Ilija Rasanjolici iz Kosova Polja. Živim trenutno u Leskovcu. Da. I teo sam da ga pitam, bolujem od lifne žlezde. Dobio sam od profesora Krašća, sa maksiofaksionalne,
da idem na onkologiju. Međutim, nikako ne mogu da zakažem na konzilijum lekara na onkologiju. Da li može nekako da im pomogne da mogu da zakažem konzilijum lekara na onkologiju? U redu, hvala vam, hvala. Doktore, da prvo odgovorimo o ovom drugom gledocu, pa ćemo da se vratimo na komentar. Ovo konkretno što ste rekli, prosto mi je nemoguće da neko ne može da zakaže onkološki pregled, pregled na onkološkom konziliumu, pogotovo što profesor Krasić, jedan sjajan maksilofacijalni hirurg, je prvo odličan doktor, odličan čovek i to po automatizmu ide kada se konstatuje bolest, pogotovo limfnih nodusa. To se automatski radi. Ja, evo, ako možete, posle ostavite broj telefona, ja ću pogledati da imam tačno vaše ime i prezime, proverit ću sa kolegama na klinici za onkologiju, jer ovakvim stvarima ne sme niko da se igra i mislim da je mali neki nesporazum napravljen, ali svakako nesporazum gde čovjek gubi dane do pokretanja terapije je nedopustiv i svakako evo, stojim na raspolaganju. Jasno. Evo, ostavite vaš broj telefona našem kolegi u režiji pa će vam se profesor pa ću pogledati od ponedjeljka kad krene da radi klinički centar. Tako, da se vratimo sada na ono što je rekao naš gledalac iz Leskovca i da pomenemo vaše brojne inicijative u Republičkom parlamentu. Vi ste između ostalog govorili o zapravo isplati zarada radnicima bivših propalih zapravo društvenih preduzeća u Nišu i tako dalje, ali da se držimo recimo zdravstva. Pa ja bih se prvom gledalcu zahvalio na stvarno na podršci i na lepo mišljenju koji je izneo o tom nekom mom radu i upravo je to meni neka energija koja me još uvek drži, iako evo već 50 godina života imam i profesor sam fakulteta, meni bavljanje politikom apsolutno nije prioritet. Znači, ja imam svoj posao od koga živim, ja u Skupštini ne primam novac kao većina mojih kolega i meni boravak u Skupštini je praktično prilika da u ime nekih građana koji ne mogu da kažu nešto, ja koristim tu govornicu da to upravo pričam. Model mog ponašanja je možda takav kakav je, neki ga kritikuju, neki ga podržavaju. Ali naravno ja podržava, nikada, ja nikada nisam govornicu koristio da za dnevno političke sukobe, niti za vređanje bilo kog od kolega poslanika ili bilo koga od članova vlade. Ono što ja koristim da iznesem ime i prezime mog sugrađanina koji ima problem i da tražim rješenje tog njegovog problema. Ja mislim da je narodni poslanik, njegovo ime, naziva govori da treba da zastupa narod, a ne da zastupa političku stranku. Nažalost, u Srbiji su se političari smučili građanima zato što jedno pričaju, drugo rade, zato što uglavnom jedni isti su non stop na sceni i zato što uglavnom poslanici ili neki funkcioneri se praktično važnije im je da budu bliži šefu svoje stranke nego da budu u kontaktu sa građanima ili evo poredanje što ću ja da idem da pokušam da završim ovom vašem gledalcu. Znači, meni je to praktično neka još uvijek ta njihova podrška i ta njihova ili ta moja neka unutrašnja želja da menjamo državu na bolje. Srbija je naša država, zajednička država i ona je lepa država, lepo postavljena praktično, ima dobru klimu, ima lepe, da. Praktično bogata je lepa. Znači, tim građanima treba jedna pristojnija praktično odnos tog jednog političkog sistema koji on se menja iz godine u godinu, dolaze neke druge stranke, ali manje više jedni isti ljudi su tu na sceni. I ljudi su razočani. Jedan isti način šablon ponašanja je... Dobro, ali rješenje je negde u promjeni izbornog sistema. Pa ja mislim da bi bilo rješenje, da. Ljudi glasati za ime i prezime, tačno će znati koji ih zastupa u Republičkom parlamentu. I da vi budete odgovorni građanima, znači ja konkretno u Nišu sam, da mene biraju građani Niša, da znaju ko je njihov narodni poslanik i ko će tamo da se bori za interese Niša. Ko će sa puno ljubavi i ponosa da kaže da je Nišlija, pa čak i ako pogreši neki padež. Jer ja, muka mi je od tih nekih nabeđenih, da ne kažem, ljudi koji su u vlasti, u medijima ili u, kao neki intelektualci koji ponižavaju i da ne kažem, puno godina, čak se i serije snimaju, ja ću to slobodno da kažem, gde se Tika i Đoša iz Lastovica vređuju kako ne znaju tri padeža, kako je Giga Moravac koji ne zna padeže, a Valerija Beograđanka koja, eto, kao svira klavira, ovaj Giga ne ume kravatu da staje. Mislim da to jedno podrugljivo ponašanje prema ljudima sa jugoistoka Srbije nije dobro, ja ga ne prihvatam i ja sa ponosom kažem da sam Nišlija. I zato bi bilo dobro da građani mogu da svog predstavnika pošalju u parlament, da on se stvarno bori za interese svoje sredine, a ne za svoj lični interes ili za interes svoje stranke. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa onda nastavimo razgovor u studiju. Reklame.
Dobrodošli natrag, prati emisije Između redova, gost Belimi televizije večeras, profesor dr. Dušan Milisavljević, narodni poslanik. Imamo gledalca na liniji, najprej ćemo ispoštovati gledalca, a onda ćemo govoriti o akciji Nurdora, odnosno o Svetskom danu dece obole od malignih bolesti. I u našoj zemlji je obeležen taj dan. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav za vas, za vaše gosta. Hvala takođe i vama. Izuzeta vam je emisija, a posebno je cenjen profesor. Ja bih samo htela da postavim pitanje profesoru. Da li kao poslanik može da prima građane ovde u Nišu i postoji li neko mesto gde može da se kontaktira? Hvala vam. Hvala vam puno. Malim. Profesore? Pa, nažalost, ne postoji praktično kancelarija gde bih ja mogao da radim sa građanima. To je nešto što je tekovina demokratske uređene države. Mi, nažalost, se učimo još uvijek demokratiji. Na lokalnoj sredini bi bila obaveza da omogući neki prostor za svoje narodne poslanike. Nije bitno iz koje stranke, znači Niš ima određeni broj poslanika i treba bi da i rukovodstvo grada ima komunikaciju sa poslanicima, jer oni su u principu ambasadori grada Niša u parlamentu. Oni bi trebali da rade u interesu naše sredine ovdje. Tako da, evo, na vaše pitanje ja ne znam kako bih vam odgovorio. Možete preko sajta parlamenta da mi postavite pitanje na moj e-mail, ali to je nešto što ja dobijam puno pitanja preko interneta, preko e-maila, ali ja više volim lično kontakt da pogledam nekog u oči i da čujem njegov problem, jer veliki broj građana ima neke probleme i kad je on rešio, kad je naša sugrađanka rešila da pozove da okrene broj televizije Belami, znači ima neki problem, ona želi da to nekome saopšti tu svoju muku. Pa čak i da ne možete da rešite taj problem, dovoljno je da ga primite ljudski, da porazgovarate, da pokažete to interesovanje. Nažalost, ne postoji prostor, grad Niš nije to predvideo da poslanicima da. Jedino možete možda ili u prostoriji stranke, ali ja kažem, narodni poslanik mora da ima svoju praktičnu kancelariju gde će da dolaze ljudi koji nisu članovi DS-a ili nisu članovi SNS-a, jer ja najviše to želim da istaknem. Evo upućemo apel gradskom rukovodstvu da negde... A do tada možete da mi postavite vaše konkretno pitanje preko sajta Narodne skupštine na moj e-mail. Ja ću vam se javiti, možete i tada i telefon da ostavite, pozvaću vas, pa možda ako nemamo prostor, možemo i da popijemo negde kafu u gradu kad je neko malo bolje vreme i da se vidimo. Odlično. Halo, dobroveče. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, gospođo, izvolite. Htela sam da postavim pitanje doktoru. Slušamo vas. Ovdje je majka jednog lekara. Da. 10 godina ne radi po završetku studija i upisala je volontersku specijalizaciju iz biohemije. Evo sad će biti na 4. godini. Da li doktor zna da li imaju prioritet prilikom zapošljavanja? U gradu Nišu ih nema mnogo. Uglavnom dolaze svi sa strane. Hvala vam. Hvala vam. Slušamo naredno pitanje. Halo. Halo, dobro veče. Dobro veče. Pozdrav vama, gospođa Dušice i gospodinu Dušanu. Hvala. Također izvolite. Hvala, Dušanić, od izložovičke. Bit ću, što je moguće, mislim, jasni i brz. Da. Znači, ima pitanje da se vratimo na temu dečijeg dodatka. Da. Pitam samo sebe, a pitam onda i vas, doktora, pre svega. Ko je tu problem, recimo, samo ime dečeg govori da je to dodatak za decu? Šta je problem da sva deca primu dečiji dodatak? Znači, dete nije krivo, recimo, što je otac bez škole ili, recimo, što ovdje tamo ima, mislim, doktor, recimo, otac. Znači, sva deca bi trebala biti dečji dodatak. To je prvo. Drugo, da se poveća cena dečjeg dodatka. Iznos u stvari. Treće, zašto nema recimo prodavnice tu u Nišu, pošto mi živimo u Nišu, gde do 10 godina recimo, primjer radi do 10 godina da bude besplatno patike i tako dalje majice. Drugo, šta je problem da se ukine PDV? Mislim, gde je tu problem? Gde je tu problem? Da, da. Dobro. Hvala vama puno. Hvala, doktore, da odgovorimo. Prvo, našoj prvoj gledateljki. Pa, sam podatak da je njena ćerka 10 godina bez posla vam pokazuje zbilju i onu stvarnost koju ne možete da čujete na televiziji. Znači, čujete druge podatke na televiziji. Ovo je zbilja koja je to. Gospođa rekla, 10 godina čeka dete.
nije mogla da nađe posao, upisala je volontersku specijalizaciju. To znači da njeni roditelji plaćaju da ona uči dodatno i da se školuje, to jest da završi tu specijalizaciju. Svakako, ja nemam te podatke, ali konkretno delim mišljenje i razmišljanje njeno da je biohemija praktično insuficijentna, znači nema puno lekara sa tom specijalizacijom, znači jedna dobra specijalizacija, jedna lepa grana, jako potrebna kliničkoj medicini. Jeste. I nadam se da ćete lako doći do posla, što je znači još uvek znak pitanja, ali nadam se da će to biti kako treba. Na odgovor na drugo pitanje... Ali diskutabilno je to. Evo što vi mislite, evo prilike. Nije to baš centralna naša večerašnja tema, ali pazite, gospodine Zlatanović, imate ljude koji imaju možda platu 120.000 dinara, zbog čega oni da primaju dečji dodatak. Šta vi mislite? Jer on rekao da bi sva deca trebalo da primaju dečji dodatak. Razumio sam da se deca ne odvajaju, ne se ne razdvajaju, da se ne pravi neka diskriminacija. Ja mislim da to nije diskriminacija, da treba da država napravi, on je možda samo da se preformuliše njegovo pitanje. U mnogim drugim evropskim zemljama koje su svakako ekonomski bogatije i jače, postoji tačno koliko novca se dobije za prvo, drugo, treće dete, nije bitno imovinska karta roditelja. Moramo da povedemo računa, mislim, stvarno nelogično da se zalažete za povećanje nataliteta, a da eto tu neku jednu meru koja je ukidanje PDV-a na tu dečju opremu i na taj baby program bi bila jedna dobar znak pažnje, to jest pokazati da država želi da tu napravi nešto. Znači, ne nekim parolama da se neko rađa, ne da se žene optužuju što ne rađaju, nego da se stvore uslovi za jedan kvalitetniji život naših mladih sugrađana. Jeste, da. Pričat ćemo o tome nekom drugom prilikom, malo detaljnije. Poslednje uključenje, halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče, čekamo ovde. Izvolite, u programu ste, uključili smo vas. Halo, dobroveče. Dobroveče. Jesam li u vezi, jesam. Da. Pozdravljam vas, Dušice, i doktora i poslanika ujedno. Hvala vam. Molim vas samo neke stvari. Slušamo vas, izvolite. Zovem iz selo Dešilo, teritorija Meroške opštine. Dobro. Koja ima nenormalan problem kad se tiče zdravstva. Želimo da čuje poslanik šta se dešava u malim opštinama koje su stvarno prepuštene same sebi. 10 ambulanti su zatvorene na teritoriji Merošine koje su napravljene nova gradnja, novi uređaji. Lekar koji kako ode u penziji, drugi se ne prima. Mi penzioneri se nešto organizujemo, ali dobro je što ovde poslanik da vidi gore u Skupštini, da pogleda koji problemi ima u te sirotinske opštine, da kažem prosto rečeno. Opština koja je najveći proizvođač višanja. Opština koja je nekada otvarala ambulante u crkvene kuće, kad smo bili bedni. Kada sad u ovom vremenu, u 21. veku, ide čovek star od 90 godina u Niš i vraća se, nema. Ne može da zakaže, ne može ništa. Ja vas molim, doktore i poslaniče, potrudite se malo od ovo područje koje je stvarno u takvoj situaciji. Nijedna opština na teritoriji Niškog kraja nije ugasila 10 ambulante koje su u Merošini urađeno. Ja vas zamoljavam da zauzimam vreme drugim ljudima. Hvala vam. Mi hoćemo da organizujemo jednu... Hvala vam. Evo, čućemo šta će profesor reći. Hvala vama puno. Pa imali smo i uključenje iz Jug Bogdanovca, znači isto opština Merošina, isti problem koji je iznet. To znači da je to tamo jako primetno. Možete li izneti taj problem u parlamentu? Pa mogu da postavim poslaničko pitanje ministru da proveri, to jest predsedniku opštine Merošina. Znači, svakako da... Pa to i jeste uloga narodnog poslanika da se zainteresuje. Ali vam opet ukazujem na mogućnost da, šta će da se kaže, kao odgovor sa te druge strane. Naš gledalac je isto rekao, kaže, ode čovjek u penziju ili umre doktor, ne prima se na njegovo mesto ni jedan. A to je frapantno. To je strašno. Ja ću vam reći, ja sam kao redovni profesor medicinskog fakulteta, sa 50 godina ja sam najmlađi na mojoj klinici. Pa da li je to normalno da sa 50 godina budete najmlađi lekar na klinici? Moji studenti završavaju sa 25 godina. Znači, student medicine, lekari postoji sa 25 godina. 25 godina i ja sam 50. Gde je taj vakum od 25 godina? Da naučite mladog lekara, specijalizacija traju od 4 do 6 godina. Da se nakon završene specijalizacije osamostali da radi samostalno kao lekar, treba će još godinu, dve dana. Mi gubimo generacijski borbu sa jednom vrlo ozbiljnom praktičnom borbom. Znači, ovo je alarm za sve nas da zdravstvo mora da bude prioritet svake politike i da je zdravstvo najvažnije. Bez zdrave nacije, bez prvo nacije, ako nemate ljudstvo, ako se bebe ne rađaju, ako nas napuštaju mladi, ako imate bolesnu naciju, vi ste kao društvo u jednom velikom problemu. I zato sam rekao, ja ne želim da se delim u Srbiji, nego o tim bitnim temama koje su za mene najvažnije teme, tu nema podel. Nije bitno da ste vi u SNS-u, u SPS-u ili DS-u.
Prioritet svima nama je Srbija. Tako je. Još malo vremena nam je ostalo do kraja večerašnje emisije. U Srbiji godišnje od raka oboli između 300 i 350 dece, a svake nedelje umre jedno dete. Strašno. Da. Ovo su podaci, s obzirom na to, danas govorimo zapravo i o tome, zato što je danas Svetski dan dece obole od raka i ovaj dan obeležen je i u našoj zemlji, to u više od 40 gradova širom Srbije. Nurdor je zapravo organizovao akcije. E sada, vi ste zapravo želeli da pomognete majkama obolele dece, imajući u vidu da one zapravo su u velikom problemu, jer moraju da ostave svoj posao tako da bi naravno čuvali svoju decu. Majkama, roditeljima. Ja ne bih delio očevi, puno i očeva ostaje sa decom tokom leća. Pravo ste, pravo ste. Da. Na koji način? Vi ste već pokrenuli tu inicijativu odavno, je li tako? 2015. godine. Dobro. I nema pomaka. Da postavimo gledoce. Vi ste zapravo... 2015. godine na inicijativu Nurdora, znači Nurdor je nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka. Roditelji dece obolele od raka su mene posetili u skupštini i rekli da imaju veliki problem, da dokle god traje lečenje njihove dece, oni ne mogu da budu uz bolesničku postelju svog deteta. To znači da kada se dete bori za život, oni ne mogu da budu svakog dana uz svoje dete, zato što naš važeći zakon daje mogućnost roditelju da može da bude odsutan 3 meseca sa posla, da dobije odsustvo s posla zbog lečenja i rehabilitacije deteta. Mnoge operacije, mnoge rehabilitacije traje, to jest lečenje pacijenata od karcinoma malih pacijenata traje duže. Ti roditelji su se našli u jednom velikom problemu i zato smo mi zajedno napravili jedan predlog izmene zakona gde sam kao narodni poslanik pustio u skupštinsku proceduru inicijativu Nurdora, i ponavljam Nurdora, ne Dušana Milisavljevića, ne bilo koje stranke, nego Nurdora, gde tražimo da se omogući roditeljima dece obolele od raka da budu uz bolesnički krevet svoga deteta dokle god to dete se bori sa rakom. Da to bude definisano kao bolovanje. I druga tema, da imaju pravo na 100% plaćenog bolničkog odsustva. Da. Znači, ne 65% kako primaju, nego 100%. To je po meni zahtev roditelja, a po meni jedan od predloga zakona koji sam sa ponosom potpisao i sa ponosom se borim za njega, zato što je to nešto što je po meni toliko normalno. I kad mi neko kaže pa mi možda nemamo para, ja to možda ili nemamo para, ne želim da slušam, jer je ovde borba roditelja za člana svoje porodice, za borba za jedno dete, za jedan život. I ja ne znam kako to se još uvek nije prihvatilo i kako se to još traži neki odgovor. Da postavimo gledalce da Nurdor gradi u okviru Niškog kliničkog centra i hemato-onkološku kliniku. Radovi su počeli u maju 2016. godine. U izgradnju do sada je uloženo 800.000 evra. Ja to mislim da je jedinstven primjer u svetu da roditelji deca obolela od raka su krenuli tako na inicijativu zato što nisu zadovoljni uslovima u kojima njihova deca se leče, primaju citostatike, primaju zračnu terapiju i krenuli su da sakupljaju novac i da grade kliniku. Evo, slušajte šta sam rekao. Roditelji deca obolela od raka grade kliniku. Jedinstven projekat. I tu stvarno treba da im se oda i pruži podrška i jedno poštovanje, jer su oni pokazali celoj Srbiji, svima nama, i vama i meni, kako se prvo bori za svoje dete i kako se bori za drugu decu. Jer su oni pobedili u borbi rak svoga deteta, ali nisu stali na tome, nego su se udružili i krenuli su da grade kliniku da bi se druga deca koja se obolela od raka imala bolje i pristojnije lečenje, a ne kao njihova deca. Tako da, ovo je sjajna jedna inicijativa. Drago mi da se to radi u Nišu, jer je to nacionalno udruženje koje ima svoje ispostave u Novom Sadu, u svakom gradu. Oni su rešili da to bude u Nišu i mislim da su pri kraju. Trebalo bi da im svi mi pomognemo. Država mislim da će odškrinuti vrat, mislim da odškrinuta vrata i dalje postoji i da će taj novac koji još fali da se završi. 17 miliona dinara za treću fazu, odnosno opremanje klinike krevetima, komodama, nameštajem, infuzivnim pumpama. 17 miliona dinara, kada to prevedete u evre, to je toliko mala suma novca za završetak jednog toliko humanog i jedinstvenog projekta. I ponavljam, ja nisam čuo da nigde u svetu su roditelji deca obolela od raka ili roditelji uopšte ili pacijenti sazidali kliniku. Evo, to se dešava upravo u našem Nišu. Da. Hvala vam puno na gostovanju u Čašnji emisiji. Želim vam puno uspeha u vašem daljem radu. Hvala vama, poštovani gledalci. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15. Prijetno večer.